Advokati Zdenko Tomanović i Nemanja Jolović juče su otkazali punomoćje Miroslavu Aleksiću, optuženom za silovanje i seksualno zlostavljanje učenica u školi glume. Zašto su to učinili? Pitamo upravo jednog od njih. Advokat Nemanja Jolović je ovoga jutra moj gost. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Ja samo moram da kažem da smo se mi čuli sa Zdenkom Tomanovićem, da je rekao da mu advokatska, tako je obrazložio, da mu advokatska etika ne dozvoljava da prihvati ovaj predmet jer poznaje roditelje oštećenih u ovom slučaju. Šta je vaš razlog? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Razlog je istovetan. Naš kodeks uređuje ponašanje advokata kako kroz ceo postupak, tako i kod prihvatanja ili otkaza odbrane, odnosno zastupanja klijenta. Ja kad sam prihvatio zastupanje, nisam znao ko su oštećena lica, osim za jedno. Ko vas je znao, mislim, ako to možete da kažete? Supruga gospodina Aleksića, koju ja znam inače dosta dugo. Znam i Miku i nju preko 30 godina. Kada sam prihvatao, ja sam naravno prihvatio, to je dužnost advokata, shodno kodeksu, da prihvati svaku odbranu, osim ako ne postoje razlozi za isključenje. Jer u krivičnom postupku ne možete odbiti odbranu zato što je ni zbog ličnih osobina okrivljenog, niti zbog težine krivičnog dela, niti pak zbog gneva javnosti izazvane tim krivičnim delom. Dobro, kakav vam je osjećaj bio kada vas je pozvala supruga Aleksića? Da vam kažem nešto, advokat mora da brani svakoga. Ne brani on delo. Advokat brani učinioca. Pokušava da mu pomogne maksimalno da se ne dese neke povrede u postupku na njegovu štetu. I to je svrha advokature i to je suština advokature. Ne da odbrani po svaku cenu, već da vodi računa da prava njegovog klijenta ne budu povređeni u postupku. Ali ovde je mnogo težak zadatak advokata Mike Aleksića, zato što su mediji od subote uveče apsolutno jednostrani. I, dakle, etički poštujemo, govorim u množini, stavljam i sebe tu, poštujemo samo formalno prezumpciju nevinosti. Suštinski, ne. Ja mislim da ni formalno ne poštujemo. Tabloidni mediji, svi govore već o svršenom delu. Oni su već sve završili, presudili pre suda, presudili pre nego je predmet i došao do suda i već mu pripremaju vešalo prema tabloidnim medijima. A opšti princip u krivičnom pravu je princip prezumpcije nevinosti o kome i vi kažete. To je i ustavno načelo, i zakonik o krivičnom postupku, i međunarodne konvencije štite to pravo na prezumpciju nevinosti. Da li to advokatu otežava posao ili mu je pak baš izazov? Kažem nešto, advokatu otežava posao ovakav odnos javnosti prema učiniocu i prema delima koje se njemu stavljaju na teret. A za advokata je apsolutno izazov ovakav predmet, jer će on pokušati da sve to anulira i da na kraju neka istina na kojoj će biti zasnovana sudska odluka izađe na videlo. Da li vas interesuje suštinska istina? U principu, advokata. Apsolutno. Bar ja kao advokat, ja uvek nastojim i tražim od klijenta da mi kaže šta se stvarno desilo. Jeste to tražili? Jeste se videli uopšte vi sa Mikom? Ja sam se vidio sa Mikom, ali naš tema razgovora nije bila to, jer smo se mi videli samo pred saslušanje kod javnog tužioca i videli smo se juče u zatvoru kada sam otišao da ga posetim i da mu objasnim zašto ne možete da ga branite. A sada da objasnim zašto sam ja istupio iz ovog predmeta. Dakle, poštujući kodeks naše profesionalne etike, ja sam dužan, ako sam u nekom ličnom ili poslovnom odnosu, sa protivnikom ili punomoćnikom protivne strane u predmetu. Protivna strana u ovom predmetu su oštećene. Dakle, žrtve tog nasilja ili silovanja ili tih radnji koje se stavljaju na teret. I ja sam to saznao tek kada, nakon što je saslušan Aleksić i pošto sam saznao tu činjenicu, ja sam ga upoznao sa tom činjenicom. Naravno, ja bih mogao... Šta ste saznali? Saznao sam da je jedna od oštećenih ćerka mog bliskog prijatelja, ličnog prijatelja, i iz tog razloga dužnost mi je da upoznam i klijenta da postoji objektivna okolnost koja dovodi u sumnju moju nepristrasnost da dalje brane.
Dobro, a možete da kažete javno o kojoj ih je od žrtava reći? Pa to je moj kolega, ja ne volim da pominjem predmet, jer sam otkazao punomoće, pa ne bih sada govorim o predmetu, mogu da govorim načelno o ovim stvarima, ali ne konkretno. Pa ne, nego sam vas samo pitala zbog koga ste otkazali punomoće. Kolega Ilinčić. Zbog Srđana Ilinčića, koji je otac Ive Ilinčić. Ive Ilinčić, i zaista ja sam s njim dugogodišnji prijatelj, zaista ne bih mogao zbog toga. Ta činjenica meni predstavlja smetnju da ja punim kapacitetom radim ovaj predmet i mnogo je poštenije, korektnije da iz predmeta izađem, ali ne zbog javnosti, ne zbog ogavnosti dela, kako ga javnost već naziva, već isključivo iz ovog razloga, jer me na to obavezuje etika. Da li Aleksić to razumeo kada ste mu rekli? Jeste, uz puno razumevanje, mada on rekao, meni ne smeta čak da ti obezbediš neku zamenu za taj deo priče, ali smatram da to ne bi bila celovita i potpuna odbrana, da je mnogo korektnije i prema Aleksiću i prema svima, da on ima izabranog branioca od samog početka koji će apsolutno, kvalitetno štititi njegova prava. Jer stvarno, mi advokati se, čini mi se, mnogo više pridržavamo kodeksa nego novinari, naročito novinari tabloidnih listova koji ne poštuju prezumciju nevinosti, ono o čemu sam na početku govorio. Da, dobro. Možemo da se složimo. Možda čak prezumciju nevinosti ne poštuju i ne poštujemo svi zajedno. Ajde da budemo pošteni. Mislim, kad kažem svi zajedno, mislim na medije. Jer prezumcija nevinosti se krši i kada ne kažete navodni silovatelj, nego kažete silovatelj. Dakle, i to je svako od nas u medijima ovih prethodnih nekoliko dana uradio. Dakle, u MUP-u se pojavilo, tako pišu mediji danas, još 20 devojaka koje optužuje Aleksića za nedozvoljene seksualne radnje. U tužilaštvu danas počinje isto tako prema pisanju medija i najavama saslušavanje žrtava. Kako će izgledati taj proces? Meni je poznato da to danas počinje, jer svejedno što sam ja otkazao punomoće, ja sam bio dužan još 30 dana da nije obezbeđena adekvatna odbrana, da pružam... A je li obezbeđena adekvatna odbrana? Dakle, vi s tim slučajem nemate više nikakve veze. Ja više nemam sa tim slučajem. A ko je advokat sada, gospodin Aleksić? Zaista ne znam, ja sam samo kontaktirao gospođu Biljanu i ona rekla da je rešila to pitanje, jer su mene obavestili da je danas počinje saslušanje. Jer da nije obezbedila, ja bih, bez obzira na ove razloge, morao da sprečim nastupanje neke štete za... A morali biste, jel? Da, 30 dana... I vi i Zdenko Tomanović. Da, 30 dana nakon otkaza punomoća smo dužni da pružimo zaštitu u onim hitnim delovima da klijent ne trpi štetu. Dobro, dakle... Kako će izgledati? Kako će izgledati, da. Pa, kod ovih ovakvih predmeta javnost će biti isključena. To je ono suštinsko pitanje zbog zaštite morala, zbog zaštite interesa oštećenih, i to će ići kroz odgovarajuća saopštenja organa koji postupak vodi. Ko saslušava žrtve? Tužilac. Tužilac, i ko može da bude prisustan? Branilac i punomoćnik oštećene. Dobro, znači to su tri osobe praktično, jel? Tako je. Može i neki saradnik tužilački, saradnik advokatski, ali uglavnom su po slukama... Koliko je teško, mi smo pričali u emisiji u prethodna dva dana, koliko je teško dokazati silovanje, to se njemu stavlja na teret, koliko smo mi shvatili iz medija, silovanje i nedozvoljene polne radnje na štetu 6 osoba i 7 koje su ga optužile za silovanje, od kojih su 2 bile maloletne u vreme kada se ta radnja desila. Ja mogu samo principijalno, kažem, o predmetu ne mogu da govorim, ali principijalno govorim o načinu dokazivanja silovanja, naročito po protoku roka, ovoliko koliki je protekao, je izuzetno teško. Zato što nemamo nikakav materijalni dokaz. Materijalni dokaz podrazumeva neku lekarsku potvrdu, lekarski izveštaj, da se žrtva javila lekaru i tome slično. Ili svedoka ili nešto. Silovanja se uglavnom obavljaju bez svedoka, u 4 oka, i zbog toga je težina dokazivanja ovog dela poprilična, naročito po protoku roka. Ovoliko roka koliki je protekao u ovom slučaju. Ali mislim da je kod nas proširena ta tema silovanja i u pogledu načina izvršenja, sredstva izvršenja, jer bi ovde mnogo bliže, po mom uverenju skromnom advokatskom, bilo krivično delo obljuba zloupotrebom položaja. Da li obljuba zloupotrebom
položaja podrazumeva i silovanje, seksualni odnos. Tako je, podrazumeva i seksualni odnos. To bi bilo bliže ovom delu nego samo silovanje. Radnje su slični, dosta slične, ali kod silovanja se baš zahteva konstantan, trajan otpor žrtve. I fizički otpor svake vrste. Da. Dobro, ali sad samo mi pojasnite, razlika je, pretpostavljam, u visini kazne. U visini kazne. Koja je propisana kazna za ovo? Do 10 godina, a ovdje je do 15 godina. Ako ide na onaj kvalifikovani oblik, kako se išlo u konkretnom slučaju. Dobro, i kakav je sad posao, šta se sad radi? Dakle, u toku ono što mi kao javnost... Skupljaju se priče. Priče, jel? Ništa drugo. Dobro, priče treba da se dokažu ili su svedoci osobe kojima se veruje? Kakav je pravni sistem? Hoću da vam kažem, dakle, desi vam se strahota kao što je silovanje. Šta vi tu morate da dokažete? Pa zar nije dovoljno da se pojavite i kažete... Pa dobro, razumem da ne, ali vas pitam, šta će te devojke morati da dokazuju? Na kakva pitanja će oni morati da odgovaraju? Na najrazličitija moguća. I najodvratnija, pretpostavljam, jel? Tako je. Za radnje koje se stavljaju na teret. A kako će se dokazati, to je takozvano slobodno sudijsko uverenje. Sudija će verovati ili odbrani okrivljenog, ili će verovati žrtvi. Dobro, ako se pojavi 26 devojaka za sada, razumete, to je 26 devojaka. Ne mora da znači da kvantitet ne znači i kvalitet iskaza. Kaže, imao 5 svedoka, potvrdilo jednu priču, jedan nije potvrdio, a sud poverovao tom jednom. Dakle, nije suština u kvalitetu, u kvantitetu, već u kvalitetu iskaza i uverljivosti tog iskaza koji svedok ostavi na sud. To je takozvano slobodno sudijsko uverenje. Jer nema nekog drugog pravila osim osjećaj sudije koji mu je dokaz čvršći, jači, na kome može da bazira svoju odluku. Aj sad ovako, dakle, šta je ovde posao sudskih veštaka? Šta će biti posao sudskih veštaka? Ovde sudski veštaci generalno mogu možda samo psiholozi da daju neko mišljenje da li je žrtva sklona lažima ili nije sklona, a da se utvrđuje i u tragovi silovanja posle toliko godina, ako ga je i bilo, to je izuzetno teško. Izuzetno teško, ja ne verujem šta veštak... Pa ko će onda ovdje imati najviše posla? Sud. Sud? Sud. Dakle, a u stvari sud traži, odnosno tužilaštvo, celu istragu vodi sada uz pomoć policije. Tako je. Uz pomoć policije. Policija prikuplja potrebne dokaze, a tužilac je taj koji rukovodi istragom. Koliko mislite da bi moglo da traje prikupljanje dokaza? Pa oni, po pravilu bi trebalo da se krene u postupak tek kad se određeni dokazi prikupe. Oni su ovde prikupili, navodno prikupili, ja o tome ne mogu da govorim o kvalitetu toga, da su prikupili određene dokaze, a ti dokazi su službene beleške o razgovoru sa određenim licima. Što vidim da za vas kao advokata apsolutno nije dovoljno. Pa ne može se na tim beleškama zasnovati odluka. Odluka se može zasnovati na iskazu datom pred sudom, odnosno pred tužilaštvom, oni sada kreću... Što će se u stvari od danas dešavati? Od danas dešavati, kad se svi ti svedoci i odbrane i tužilaštva izvedu, onda će predmet, ako ima osnova da se optuži, doći pred sud i sud je taj koji na kraju mora... A šta su ovde svedoci odbrane? Dakle, ovde su svedoci odbrane, pretpostavljam, samo ljudi koji će reći... Mislim, niko nije bio u tim prostorijama da bi rekao šta se desilo ili nije, nego šta, ljudi koji će reći pa ne, nije on takav čovjek. Mislim, pitam vas teoretski. Znate kako, teoretski, vi znate da kroz taj studio prošlo stotine ljudi. Hiljade? Ajde, ja računam na stotine, ali najvjerojatnije hiljade, jer taj studio postoji dugo i ima odlične rezultate. Poslovne, da tako kažem, jer mnogo ljudi koji su kroz taj studio prošli su danas poznati glumci. To nije sporno. Dakle, i uspešno su upisali fakultet, uspešno ga završili i uspešno rade na svoj, obavljaju posao za koji su se školovali. Tako da... Pa šta, to je dovoljan... Ne, zato ljudi koji su bili, recimo, ako ste bili u nekoj grupi, pozvaće se ljudi da se vide zaista. Kako se on ponašao na tim... časovima, je li bilo toga što se nešto priča, ali načelno govorim jer ne mogu o detaljima.
Dobro, nemojte u detalje. Dakle, je li se ovde žrtva suočava sa optuženim u nekom trenutku? Ako bude trebalo, da. Ako bude trebalo, da. Ako su potpuno kontradiktorni iskazi i sud proceni da bi tim suočenjem mogao nešto... Pa dobro, ali ovde je Aleksić rekao da se to apsolutno nije desilo, koliko sam ja shvatila, ili ne smete da pričate o tom? Ne mogu da pričam, on je negirao, to mogu da kažem da je negirao sve to i da je iznenađen otko sa to, ali detalje ne mogu. Dobro. On je dobio pritvor do 30 dana, pravno, formalno, šta je moguće, dakle, sada, posle 30 dana? Posle 30 dana može da se produžava pritvor. Do koliko? Sudija u pripremnom postupku može do 3 meseca, a veće može još 3 meseca. Do 6 meseci, ako se istraga ne završi u roku 6 meseci, pritvor bi trebao da bude ukinut. Miroslav Aleksić se tereti da je u periodu od 2008. do 2020. godine izvršio 8 krivičnih dela silovanja iz člana 178 krivičnog zakona i 7 krivičnih dela nedozvoljene polne radnje na štetu 6 oštećenih, od kojih su dve u vreme izvršenja krivičnog dela bile maloletne. Hvala vam mnogo na gostovanju. Imamo i informaciju da je Milena Radulović, glumica, upravo stigla u tužilaštvu. Palatu pravde je ušla u pratnji dvojce advokata. Prema nezvaničnim informacijama, Milena će biti danas jedina saslušana, dok će ostale devojke koje su ga prijavile biti saslušane narednih dana. Glumica Milena Radulović, koja je sa još 4 devojke prijavila prvog čoveka uglednog Beogradskog studija za glumu, Miroslava Miku Aleksića, za silovanje i seksualno zlostavljanje, jutros je nešto pre 11 stigla u tužilaštvu u zgradu Palate pravde u Beogradu. Ona je stigla u pratnji svojih advokata, Jugoslava Tintora i Denisa Bećerića. Mnogo vam hvala što ste bili u Ranku i što ste govorili na ovu temu onoliko otvoreno koliko se o tome moglo govoriti. Hvala vam mnogo. Hvala.